Ima mnogo, Boga mi, hodaš, nešta biraš, ali ti se ne da kako bi sam poželio. Na očima si kurvara, na jeziku mnogo lapiški pričaš. Joga, moram ovo izrezati, tako ovo bude žena gledala, gotovo je. Radoviđani naši, naši Romi iz Novog Travnika, veseli, raspoloženi. E, tako, dobar dan, kako je, omladino, di ste? Šta se jede tu? Evo. Joj, džes mala, Halida, kako si? Gazdarce, kako, ti si mi nova u ekipi. Ja nisam. Kako? Pa mi te uvijek gledamo na internetu. Odakle si ti? Pa ja sam odavde. A nisam te nikako vidio ovdje. Pa nijesam, nijesmo baš puno hodali. Iz Novog Travnika, ali evo često puta, Jesse momčino, Jesse Oliver, šta ima, ajde, evo sjedi ovako vam pa ćemo svi zajedno da razbacimo. Uvijek te gledamo na onome internetu. Čuje, Boga mi. Zima ide, jeste spremla za zim. Kako je tebi Slabo, ime? Slabo, meni Zorifa. Zorifa? Yes. Koliko imaš djece? Ja imam 6. Samo? Samo. Znam da uvijek onako 10. Pa ja neko ima 10, 12. Gdje su svi? Pa neki su udati, neki su sa mnom. Ja, gdje je muž? Eno ga tamo. Sabira i on malo željeza. Čuje, čega živiš ti? Evo, s tobom nismo nikad imali. Željezo? Sa od željezo. Iako je cijena sad malo... No, pa moramo se boriti. Malo je spala. Nemamo nikakvog primanja. Aj joj, znaš kako ti je kod nas u Bosni? Moraš da se čupaš, da... Moramo se trpati, moramo nešto čupati. Gdje spavaš ti? Pa imam kiriju. A vamo si negdje u kojem selu, mjestu? Gore, kroz, prema Bugojnu što se ide. A pa daleko onda? Pa što ćemo, moramo. Ja, koliko si imala kad se udala ti? Ja, imala sam 17 godina. O, pa dobro, čak pa, neko se udaje i sa 15. Nije to bilo, a sad. Šta misliš? Sad ja. Bil se sad ponovo udala sa 17? Ozbiljno. Ne bi, Boga mi nikako. Ne bi nikako. Imam ja svoju unuća, svoju djecu. Ne to. Nego ti hoću reći da se vratiš nazad, da se možeš vratiti. Bila se ponovo udala ne, se... Ne, nema pa. Šta kažeš ti? Kad bi mogla, ne bi se udala nikako, jel? Ja bi. A ti bi? To je sramota. To bi bilo sramota do života. Reci mi, je samo se Romkinja za Roma udaje pa ili može... Pa ima samo ima i za Hrvata. Kako su Romi ljudi? Kako su ovi muškarci Romi? Jesu pa, oni onako... Pa zavijesi kako koji. Čuje. Pa pet prsa nisu ista. Jel više rade žene nego ovi muški u pa romskim zajednicama? Pa sve zajedno mi toliko vrijeme. Aha, ali da. Više žene radu. Čuje. Kod mene muž, on ne radi, ja se sama borim. Gdje je on sad? Pa on je tu, neđe u eno ga ide sa bambučom. Da mi, ga, vidi ga, jedno ga od tamo. Da mi ga ostaviti, moj ali bi. Ali da, kućaš ti onda? E, noć, ja ne brin, ja se mogu snaći. Meni ma ne je... znam, njega, slušaj njega isto da je Bog poslao. E, nije moj. Da mrda ovoliko. Čuj. Nema nije, kaki. Šta kaj, ovaj ja smije, ovaj. Ja što se tiče, osim sve ciganke, ja sve smijem šta ja hoću. Po svojoj želji. Čekaj, ko je sad gazda ovdje u ovoj grupi, ti ili vamo predsjednik što dolazi, evo ga od tamo? Ne, više sam ja. Čuje? Ja sam za sebe, a on je za sebe. Što je ovo sad, promijenilo se? Nije više Halida niko... Halida se je puno nešto promijenila, ja ne znam šta je s njom. Bogati Halida, draga, da nije štać kakvog. Ako ovog da ima čuj. Našla sam jednog ga u dobar. Nemoj buna, čućete, buvote. Nema veze, ne čuje. Jednog čućete, ga maše od tamo. Maše, Halid. Ja ne znam... Sa čumurom. Onaj...
I ovdje se promijenilo kod Roma. Prije je se znalo ko je Ceribaša, sad i ovdje to meni se čini. Pa znaš šta, prije to bilo. A sad po... Vidiš da ovo sad ni žene više ne slušaju. Ma, pa kako, koja Bogan? Nisu sve iste. Kako je kod tebe? Kod mene je super Bogan. Nema mrdanja. Ne. Kod nas je sve pod kontrolom. Dok pričam s tobom, vidim ti tetovažu. To šta to piše? Od muža ime. Kako se zove? Zdravko. Zdravko? A baš, pa je li on Rom ili je... Rom. A Zdravko se zove? Zdravko, to je ono prije... Nije se ono znalo ni hajde, gdje samo imena, svakaki, a eto. Ja sam nadila čerki Ljubica. A baš Boga. Lijepo. Koliko je vas materi imala djece? U mene materi imala 11 djece. A ti samo 6? 6 i 3 mi umrlo. Ja. Na džaba. I Bog hoće sebi. Naravno. Eto. Dok pričamo, gazda nam je došao glavni vamo. Aha. Evo ga, stigo je i Bambuća. Zdravo, kako si? Kako si mi gazda najbolji? Reci dobar, mi, dobar. Vidim, stigo je ovaj, kako se zove? Jest, ovaj. Čumor, ugalj. Jest. Jer samo meso fali. Ima i to. Ko je zadužen za meso? ne, ima, sve smo pripremili. I vas dočekam da dođete na roštilj. Svaka čast, u koliko je roštilj? Pa evo, samo da pripremam vatru, roštilj će biti za pol sata gotovo. Drogi halda, ti roštiljaš svaki dan ovdje. Šta je ovo? Ovo je ti isto da u Njemačkoj živiš, čoveče. Pa što ću, Jarane, kad ima se može. Reci mi kako sa Halidom. Ima li ljubavi još? Moravno. Mora da bude? Pa mora da pa bude. Pa ja rekao, Bog te ima tu još vatra mora da traje. Ima, mladost, ludost. E, zima ide, spremaš se za zim? Moramo da se spremamo. Kućamo sad, evo, svake zime se nekako snimamo, dočikamo ovako, onako. Kakav je plan za ovu zimu? Jel opet vam u onoj zgradi? Pa isto na starom mjestu. Staro mjesto bez prozora? Jesu. A pa promaja, dragi, Halide. Pa... Čuj sad ovo. Ponašli smo. Kirija. Kiriju. Pa dobro, bolje, malo će biti toplije. Malo će toplije da bude. Pa jako je našla, onda to je fino. E, koliko vas ima sviju zajedno ovako, kad se družite? Pa ima nas po 15-oro, 20-oro. Ko se družimo ovdje. Kako to, evo vidim da si ti onako baš i razumna i moderna, onaj, što mi je drago. Kako to sve sastav zajedno da se niko ni s kim ne svađa? Pa nema to, pa to bi bilo stramota da se svađamo. Jel vidiš ti vamo, kad pogledaš, dvije komšije ne pričaju. Pa vas, ima, 15, pa ima toga. Kod nas se niko ne svađa, sve je fino. Svak svakom pomaže. Ja, pa moramo. Znaš ti romski? A? Znaš li romski? Pa znam. Ili manje? Znam, ali romski kako hoćeš. Čuje. Ako treba, priđat ću s tobom romski. Želeš li? Odnijemo da i ti znaš, pošto si ti mlađa od vi. Znam, wow. Ako želiš naučiš. Ja? Šta kažeš ti? Sačere. Pitate šta radiš. Aha, vidiš da je on. Kad te pita kako ti ime, sad ću ono. Reci mi, evo gledam. Cigansko. Došla su onaj, došle su cuke, gdje Bruce Lee? Ne imam, Bruce Lee mi je nesto, Boga mi, tražim ga. Ima jedno 10 dana ako budeš neđe vidio ga, dovedi mi ga. Znaš da je Bruce Lee kod mene 11 godina, nesto je Boga. Bio je 10 godina. Ima 15 dana kako je ne. E, izbori idu, iako ja ne volim te političke teme, ja i politika smo persane. Šta ćemo, za koga ćemo glasat sad, bogati? Svi su više slagali, izlagali. Za tebe. Ja bi se trebao kandovat. Ja i uzeti još jedno, dvoje, troje Roma, izmiješat svega, i Bošnjaka, i Srba, i napraviti neku stranku. Ozbiljno. Ne znam kako bi, Oliver, kako bi je nazvali. Treba za tebe, ja sam prva. Eto, vidiš. Svi ćemo za tebe. samo još da ostavim. Ali eto, znaš šta je što mi nemamo onaj, ni želje, ni volje da se bavimo time, pa onda nam... Pa ja. Eto. Nego ti si mi rekla da znaš da feletaš. Jesam. E, ajde, ko je te naučio da feletaš? E. Šta je Halde, što se Halde smije? Šta je reći Halde? Nemoj, nešto si mi se nasmio, a ima tu razlog. Ajde, što se nasmio, moraš mi reći. Ajde ti meni reći, što je?
To ja sam se nasmio što se pitao ko je naučio da faleta. Ja. Ja ne znam ko je naučio. Nije, ti nisi se nasmio bez razloga, ima tu nešto. To, ma to je starina naša, tako oni se nauči od malena. A nama znam si, a nama znam si i ti. Ovo je znači kako smo navikli. Ja. Od svoje pokojne bake smo navikli kako ne da. Nije baka, no pokojna nena. Ja. Ja. Ne. Čekaj, neko gata, ne. Neko gata u karte, a neko... Jes, neko udla, neko ugra. Kako ti? Ja bako udlan. Udlan. A, ja. A dobro, dođete ga isto. I dok pričam s tobom, vidim da imaš i ti tetovaža. Imaj. Gdje si išćapala tako, šta je tu? Ma napila se, pa sama se, momak me nešto naljutio. Ovaj biš mi, nije Halde, nego ovaj drugi. A bivši, aj ne, sreća pa nije Halde. Halde nek nije do tebe. Nek nije do tebe, sreća pa je. Nije nego ovaj drugi. Ko nam fali ovdje, fali nam Tyson. Tyson je, Nenđe radi, zvali su ga neki momci, nešto treba pomoći, otiš. I fali mi najviše Bruce Lee. Ja. Pa možda je Bruce Lee negdje po gradu, neđe, da. Neđe ovdje, ali se oženio, pa neđe. More ovo biti. E, znači, kad si ti prvi puta gatala? A, pa ja ovako gatam curama, ženama, momcima. Jesi pogodila ikad išta? Jesam. Ozbiljno? Pa ja nekome jesam, nekome nisam. Ja, kako kad? Ajde da vidimo šta kaže, koja ruka mora da bude? Aj, ova. Desna, ajde ova što uzima pare, da vidimo. E, hukni, pa namisli želju. Vidim jednu teškoću da imaš, ovdje ti se piše na tvoje čelo. Ajde. Ajde da vidimo. Ne, nisi želju namislio. Nisam? Nisi. Moram ponovno. Kako tako znaš? Je, mećina sam me već skurila. Stvarno sam poželio, sad ću ponovno. Aj, sada vidimo. Ne, slušaj. Ovu želju što si namislio, jako ćeš biti zadovoljan. Bog će te zadovoljiti. Samo u životu veliku teškoću, veliki problema si imao. Ja. Samo sa me slovo i sa slovo sve koga imaš. Sa m? Ja, i sa slovo se imaš nekoga. Ima, ti je ja. Sretno. Ja. Nešta očekuješ, nekakve dokumente, nešta da ti se želja ispunila, ti se želja ispunjavati. Ja. Ja. Ćeš biti zadovoljan. Samo mnogo Boga mi hodaš, nešta biraš, ali ti se ne da kako bi sam poželio. Na očima si kurvara, na jeziku mnogo lapiški pričaš. Šivoga, moram ovo izrezati, tako ovo bude žena gledala, gotovo je. Za svakoga si iskren i pravetan, a mogo si sretan u životu. Negdje ćeš otići na daleki put. Pa ja, mogo je malo. Otićeš, Boga mi ćeš biti jako zadovoljan, Bog će te zadovoljiti. Samo šta god radiš i šta god nešta posluješ u životu, nešto ti se ne da. Ja? Radi novca, radi para ti se ne da u životu. Pa malo, ono, nešto pomalo. Si imao jedan veliki problem sa svojim jaranom. Ja. Šta god si znao, sve si mu kazivo. Aha. A nešto te bio izdao, jednu malu svađu si imao s njime, a opet ti se želja ispunjavala. Ma jabala. Jako ćeš biti zadovoljan i Bog će te zadovoljiti, eto sam te ogledala, halal ti bilo. Aha, ovo za kurvare i to mi ne malo zbunula. Ne, moj bolola, ne, moj ima. Ima, dobro. Ali je mnogo je kriješ. Jel ne? Imaš jednu Boga mi. I, o, mo nemam, draga, kako vas tebi zove? Nemoj da kažeš dva puta. Nemam, a imaš ovo ću morat odrzat, filme, nemoj. Ovo je krije Boga. Ima, ovo što je namore odvijek. Ajde, sad ćemo, sad ovoga vamo snimatelja, da vidimo šta njemu kažeš. Ova je veći kurvar od mene, aj ti sa kurvar vamo da vidimo šta će tebi reći. Aj. Nešta plati. Evo, plaćamo mi, samo da završimo. I da vidimo šta njemu kaže. Desna ruka. Pa namisli želju. Želju zamisli. Oj. Samo mikrofon ovako čuoš prema nju. E tako, ne mora. Ne, da ovu želju što si namislio. Mnogo jednu nervozu si imao. Jednu poteškoću kroz kuću. Nešto si napravio, potrošio. Ali ti se nije dalo kroz kuću nešto sa ženskom osobom. Jesam na žene potrošio ili... Radi žena, radi avuta, radi nekakvih problema što nemoj si... mi samo spominjati onu. Neću, ali ti se želja ispuni kroz ovu žilće. Krije mi je čitav život, nemoj sad da je otkrijem. Samo Boga mi kad dolaziš kući, samo da te čopa. Koga? Isto njega. Pa samo se čuvaj. Samo se čuvaj, ćeš biti jako zadovoljan. Nisi dobio ako nekako rješenje. Ja bi ga čopala kakav. Eto, vidi. Nisi dobio kako rješenje od suda, od sudske policije. Nešta ćeš dobiti. Pa nisam, ali ću dobiti sigurno. Ima želju da ti se ispunjava. Nešta ganjaš odamnija dana, ali ima želju da ti se ispuni, ćeš biti jako zadovoljan. Na jednom razgovoru ćeš biti.
je nekakav mali razgovor ćeš imati, jako ćeš biti zadovoljan. I sreća te prati, veliki dobitak. Ti sa veselnim glas ti ide, ćeš biti jako zadovoljen u životu. Vjeto ga. Super. A nije ovo kurvar znači? Ja nisi mi rekla, nemoj, gdje mi to završi? Pa to mi naj priče. Radi žene, biraš i kao mehke kruške Boga, ni ovu hoću, ovu neću. A to ti ne valja, nemoj to. Nemoj, bolan, vidiš i želja da ti se ispuni. Što kažeš ti, Halida? Valja bira, ne valja bira ti, šta najdje. Hvala ti. Znači, bit će nešto, najiće neka. Najiće neka, Bog će te zadovoljiti u svemu. Dobro, je to ga. E, tako. E, znači, eto, tu su te naše sudbine, pa sad dokad bude trajalo, eto. Kako sačuvat brak ovako u romskoj zajednici, gdje puno ima i žena, i ljudi, i momaka? I... E, pa moraš čuvati brak. Kako ostati pošten? Moraš ostati pošten ako misliš da sa svojom suprugom živiš. Moraš imati obraza. Iako je teško. Evo vidiš, spavaš pod vedrim nebom. Što kaže, živi se od tih sekundarnih sirovina? Pa moramo se snaći, moramo i živiti. Moramo jednog drugog čuvati, eto. Ne moramo se odmah da se svađamo, da budemo pijanice, klošari, uličari. To nije ja kod nas. Ja jesam pijanica. Što kažeš? Ja jesam pijanica, da ti pravo govorim. Ja istinu ne, govorim. Ne, to nije kod nas. Ja, svak ima svoj obitelj, svak drugačije gleda. Yes. Dobro, lijepi moji. Evo, ja vas pozdravljam, ovako sam malo slučajno u prolazu bio. Nek si zdravi. Nadamo se sljedeći puta kad budemo dolazila će vas biti još više ovdje. Mora se rodi koja beba, ko će znati? E, pa sad se kod moje ćerke rodila jedna beba. Koliko je tebi godina? Meni. Ja? Ja imam 51. Pa, on mora biti prinovi kod tebe. Ma neće, ja sam, dosta je, ne ako sada, bude, evo, ne sa snahe rodu ja i ćerke. Ja ću biti šišani kum odmah. Ne, jel ima kod Roma šišani kum? Pošto ne je to znam, malo to izmjera. Ne znam. Nema, ne znam. Nema vjerovatno. Ima, ali samo kad kosu reži. Ja, pa to da. To ima. Ima. Dobro. Lijep pozdrav, imaš koga pozdravte ovo? A, pa pozdravila bi svi ove naše Rome. Iz Italije, iz Francuske. Svuče svakoga bi pozdravila svoju familiju, eto. Koji su rasuti, vjerovatno su rasuti po cijelom pa svijetu. Jesu, jesu malo. Super, a evo za kraj mi ćemo kao i svakog puta, nekad to snimamo, nekad ne snimamo, ostaviti malo onako financijsku podršku da se nabaci nešto na roštilj. E, da imamo, ako ne bi bacio. Sad ću ja da baci malo, ali nekad to snimimo, nekad ne snimimo, da nispa nema, sad se oni poliraju dijeli. Nećemo snim, ali ćemo dati. Lijep pozdrav od romske zajednice iz Novog Travnika, čao vam, pa ćemo da potpalimo roštilj još malo. Ćao, izvijeli, svako dobro.